stanje u državnoj kasi, fiskalna politika, mogući fiskalni rizici. Sve to pod budnim okom Fiskalnog saveta. To je nezavisan organ vlade Srbije koji ima 3 člana. Gospodin Vladimir Vučković je član Fiskalnog saveta i sagovornik emisije U fokusu. Gospodine Vučkoviću, budžetski deficit u prva 3 meseca ove godine bio je duplo niži od onog koji nam je tolerisan prema dogovoru sa Međunarodnim monetarnim fondom. Ciljani je bio 55 milijardi, a naš minus je bio 20 do 25 milijardi. Ovo je odjeknulo kao dobra vest, dobar fiskalni rezultat. Koliko smo zaista u plusu i koje su mere za to bile zaslužne? Rezultat državne kase jeste dobar u prvom kvartalu, bolji od očekivanja i to je zaista dobra vest. Mere štednje daju rezultat. Ponajviše je manji deficit od planiranog proistekao iz manjih plata i penzija. To je naravno mera koja nije bila popularna, ali jeste bila neophodna i u tom smislu je dobro što se pokazuje da daje rezultate. Mi sa fondom imamo aranžman, to je dobar aranžman. Za prvi kvartal je planiran deficit od oko 55 milijardi, a izvršenje, ono što se desilo u praksi, biće oko 20 do 25 milijardi, kao što ste rekli, i u tom smislu to na prvi pogled izgleda zaista odlično. Međutim, imamo nekoliko zapeta zbog čega ne smemo ipak biti toliko zadovoljni. Delom je taj manji deficit proistekao iz nedovoljnih rashoda za državne investicije, što je po pravilu loše, jer država mora da investira u infrastrukturu, kod nas je ta aktivnost i suviše niska i evo ta loša praksa se nastavlja i u ovoj godini. Onda smo imali dosta visoke prihode od državnih preduzeća. Država je naplatila takozvane dividende od nekih preduzeća u državnom vlasništvu i to nije samo po sebi loše, ali treba imati u vidu da ovo ne može da se dešava iz meseca u mesec i da je to praktično jednokratni prihod. Tako da kad se malo iščisti slika, vidi se da rezultat jeste dobar, ali ne toliko grandiozan koliko se čini na prvi pogled. Što nas upućuje na zaključak da je prolazno vreme dobro, ali da smo tek na početku te trogodišnje trke pod kapom MMF-a i da ne smemo zbog prvog dobrog kruga da menjamo svoju ekonomsku politiku. Ali ovu dobru vest o dobrom fiskalnom rezultatu pratili su istupi nekih zvaničnika države Srbije da bi ipak moglo sada da se razmišlja i pregovara eventualno sa MMF-om o povećanju plata u javnom sektoru, odnosno penzija, verovatno o vraćanju na pređašnji nivo. Koliko je zaista to realno u ovom trenutku da se očekuje izvodljivo i poželjno za zemlju ili je to samo deo populističke priče? Praktično jedina tvrda mera, kako se to u ekonomiji kaže, koju smo do sada imali, jeste smanjenje plata i penzija. Imamo neke druge manje mere, nešto se ozbiljno tek planira, ali zapravo kad se malo razmisli, najvažnija mera koja jeste dala rezultate predstavlja smanjenje plata i penzija. I to je nekako noseći stub čitavog i aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom, a i naše trogodišnje ekonomske politike. Prvi dobar rezultat, prvo prolazno vreme ne sme da da osnove da se taj noseći stup praktično sruši. Veoma je teško i računski i ekonomski dokazati tu tezu da je već vreme za vraćanje plata i penzija na nešto viši nivo iz formalnih i suštinskih razloga. Naš zakon kaže da ćemo plate i penzije smeti da povećavamo tek ako one padnu u odnosu na novostvorenu vrednost do određenog procenta, 7 i 11% za plate i penzije. Prema objektivnim računima to se neće desiti sigurno u naredne 2-3 godine. Dakle, to je jedna strana medalje. Druga strana medalje je da, makoliko mi mislili da su zarade u javnom sektoru i penzije male, one pojedinačno i jesu skromne, ali u odnosu na snagu privredu države, one predstavljaju i suviše veliki teret u odnosu na
slične zemlje Srbiji. Tako da morat ćemo da istrajemo na tom putu i da o ovom pitanju objektivno razmišljamo tek za 2-3 godine kada budemo smanjili deficit. Ne treba da zaboravimo da će naš deficit i dalje biti visok. Prvi dobri rezultati ohrabruju, ali je to jedna dugoročna putanja smanjivanja deficita i u evrima i u dinarima i u odnosu na bruto domaći proizvod, taj deficit je i dalje visok. I tek tamo na kraju 2017. bi on trebalo da opadne na oko 3,5-3,8% bruto domaćeg proizvoda, što opet nije mali budžetski deficit. Tako da ne smemo da se ponašamo slobodno i da razmišljamo o vraćanju plata i penzija na viši nivo. Koliko je rizično uopšte postupiti drugačije, odnosno popustiti u ovim oštrim merama smanjenja plata i penzija i krenuti drugačije, možda preuranjeno? Mi dalje imamo visok deficit i pored dobrih rezultata u prvom kvartalu, to znači da svake godine od ove po sledeće 3 godine mi ćemo imati budžetski deficit minus u državnoj kasi oko 2 milijarde evra, pa će se to, nadam se, smanjivati. Dakle, ajde da kažemo između 1,5 milijardu i 2 milijarde evra država godišnje više troši nego što prihoduje. Da bi se to moglo, država mora, nažalost, da se zadužuje. Dakle, naličje tog deficita i većih rashoda od prihoda jeste gomilanje javnog duga, a njega neko mora da platit će ga buduće generacije. Da bismo opstali u čitavo toj priči, mi moramo da računamo na poverenje međunarodne javnosti, jer neko jednostavno mora da nam da novac da bismo mi finansirali taj deficit. Sve dok međunarodni kreditori, investitori imaju poverenje u ekonomsku politiku ove države, oni će se odlučivati na to da nam pozajmljuju novac. To je, dakle, kao sa građanima, dok su kreditno sposobni, banka će im odobriti kredit, dakle, i država mora da bude kreditno sposobna da bi mogla da računa na uzajmljivanje. Ukoliko mi nećemo da štedimo i ukoliko odlučimo da je vreme da se javni rashodi ponovo povećaju kroz veće plate i penzije, onda će opasti poverenje međunarodne javnosti i onda mi ulazimo u opasan scenario da se ta sredstva povuku i da onda mi dođemo u neku vrstu krize javnog duga, gde prilagođavanja nisu fina i lagana, u smislu da će onda, to iskustva drugih zemalja pokazuje, morati da dođe do drastičnijeg obaranja plata i penzija, da država nema para da plaća sve svoje obaveze, da onda se ulazi u mnogo oštri program sa međunarodnim institucijama. To je nešto što možemo danas videti na primjeru Grčke, kada se gubi i nacionalni suverenitet, tako da je to zaista opasan scenario i upravo sve ovo se radi da bi se to prilagođavanje izvelo na kakav takav fini i relativno lak način, mada sigurno da mere nisu laki. Ako se dobri fiskalni rezultati, gospodine Vučkoviću, nastave i u narednom periodu, pa i ostvare prihodi veći od planiranih, na šta će se onda trošiti taj novac, ako ne na plati i penzije i njihovo povećanje? Kakva je sugestija i savet Fiskalnog saveta, gde je bolje usmeriti ta sredstva? Opet imamo ono što je na papiru, što je formalna strana priče. Aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom kaže da će u sve ove 3 godine, 2015. 16. i 17. svaka ušteda, svaki višak biti iskorišćeni za vraćanje dugova ili za javne investicije. Dakle, nema govora, i to je naša vlada potpisala, o povećanju plata i penzija. Dakle, verovatno bismo imali problem i sa Međunarodnim monetarnim fondom, da čak i da stvari idu ovako dobro kao u prvom kvartalu ili bolje od toga, da vratimo brzo plate i penzije. Ali opet, to je formalna strana priče. Za mene nikad te stvari nisu najvažnije. Hajde da vidimo šta je suštinski bitno za ovu zemlju. Kada malo pogledamo strukturu naše privrede, gde to država troši, pa to uporedimo ne sa Amerikom, Nemačkom ili Japanom, nego sa zemljama iz okruženja.
Vidi se da mi malo investiramo, država malo ulaže u puteve, u energetiku, u svaku infrastrukturu i da praktično svaki dinar koji se uštedi treba da bude usmeren na tu stranu. Zašto je to bitno? Ekonomija je takva nauka u kojoj se pokazalo da javne investicije, upravo ovo o čemu pričam, ima najveći efekat i za privatne investicije i za rast sveukupne ekonomije. Nema bolje pomoći privatnom sektoru nego da država omogući normalno povezivanje, jeftinije poslovanje, smanjivanje birokratije, različitih prepreka. To je prava državna pomoć i samo na osnovu toga možemo da imamo privredni rast. Iz Fiskalnog saveta su ranije stizale ocene da je bolje koristiti ta sredstva koja dobijemo uštedom kao rezervni plan, odnosno u slučaju da iskliznu neke mere iz onih planiranih okvira kad je reč o strukturnim reformama u Srbiji. Na koje rizike mislite? Lakši deo priče nešto zapisati i potpisati, treba sprovesti u delo. O kojim je preduzećima reč? Pre svega Srbijagas, koji se sada u prethodne 2-3 godine pa i duže ispostavio kao najveći fiskalni trošak. Tu je EPS koji još uvek svoje probleme nije prelio u potpunosti na državu, ali kad mu gledate finansijsku sliku, on je na staklenim nogama. Tu su neka preduzeća koje su povezana sa Srbijagasom i dosta se o njima govori u javnosti iz hemijskog kompleksa, ali naravno Železnice Srbije, Železara za koju tek treba da vidimo da li će da sama profunkcioniše bez državne pomoći, pa manje se priča o rudnicima Resavica i oni su na državnom budžetu, preduzeće u restrukturiranju, veliki broj uglavnom manjih preduzeća. Vidi se iz same liste svih tih preduzeća da su problemi veliki. Za neke se planovi naziru, imamo i zakon o privatizaciji koji će neka morati da odvede u stečaj, vidjet ćemo da li će to da se ispuni. Dakle, čitav niz i, ako hoćete, politički i socijalno osetljivih pitanja, ali, nažalost, ekonomski gledano, vlada bi tu zaista morala da ima tvrdo srce i da primeni i zakon o privatizaciji i da prekine dotok subvencija i odobravanja kredita, jer kako računice pokazuju, bit će po onoj džabe smo krečili. Dakle, uzaludno će biti smanjenje plata i penzija ako sve to ode na drugu stranu. I sve to u 2015. godini, a koja već curi i treba da vidimo zaista kakvi će biti konkretni potezi. Da li onda postoji taj rezervni plan u slučaju da se ne ispune ovi koraci u roku? Pa, hajde da kažemo da ovi nešto bolji rezultati budžeta u prvom kvartalu možda predstavljaju neku zlatnu rezervu upravo za ovaj rizik javnih preduzeća. Kada govorimo o rizicima, da ne zaboravimo da je ovoj državi neophodno i da se smanji broj zaposlenih u javnom sektoru. Opet, formalno smo se na to obavezali aranžmanom sa MMF-om, a i suštinski verujem da i građani znaju da imamo previše zaposlenih na različitim nivoima države. Dakle, i tu moramo da smanjujemo broj zaposlenih i odlaskom u penziju bez novog zapošljavanja, ali nažalost i otpuštanjem. Ako se i ovde kasni ili ako se otpušta manje nego što je planirano, onda će i to biti jedan rizik. Dakle, imamo nešto bolje rezultate, hajde da taj novac sačuvamo ako na drugom mestu se efektuiraju rizici. Uštede smanjivanjem plata i penzija od oko 6,5 milijardi dali su za pravo nekima i da očekuju da eventualno u pregovorima sa MMF-om možemo i da prolongiramo preuzetu obavezu, a reč je o povećanju cene struje do 1. aprila za 15%, pa postoje nagoveštaji da je moguće poskupljenje iz 2 puta, 7,5% u ovoj godini, a u narednoj ostatak. Šta je realno očekivati? I samo nam recite kako povećanje cene struje može da se odrazi i na našu državnu kasu i na ekonomsku stabilnost u zemlji, s obzirom da povećanje cene struje uvek povuče za sobom talas ostalih poskupljenja.
Cena struje opet ima dva aspekta. Retko šta kod nas onako ima samo jednu stranu medalje. Cena struje bi trebalo, prema i mom mišljenju je generalno, prema mišljenju ekonomista, da pomogne EPS-u da postane samostalni. Da EPS ima veće prihode kako ne bi zavisio od države i od kredita. Da bi ova priča bila održiva, neophodno je da se i sam EPS restrukturira, da smanji svoje rashode, pa je sigurno i broj zaposlenih, jer analize pokazuju da za to postoji prostor. Dakle, država ne bi trebalo da se meša u ovu priču i da iz cene struje deo uzima za budžet. To pre svega treba da bude instrument promena u samoj elektroprivredi Srbije. Zbog toga, čini mi se, i nije tako loše da država odustaje po nekim poslednjim najavama od akcize u ovoj godini, a da se dozvoli određeno povećanje cene struje koje bi išlo i ostalo EPS-u i koje bi povećalo njegove prihode. Opet mi tu kao građani znamo da će to biti udar na džep građana, ali opet kad uporedimo cenu električne energije kod nas i u drugim sličnim zemljama, zaista se pokazuje da je ona na i suviše niskom nivou. A to što nismo platili na mostu, plaćamo na ćupri, EPS onda nema dovoljno sredstava, dovoljno prihoda, da bi opstao uzima kredit i pomoć države, pa ko sve to plaća? Ponovo građani, nekim sadašnjim i budućim porezima. Tako da je mnogo bolje imati čistiju situaciju. EPS koji će biti odgovoran, da bi bio odgovoran on mora da ima realnu cenu električne energije, ali onda da se i zna šta se traži od njega i da država neće više pomagati. Ovako je to opšta jedna papazjanija gde se ne zna ko pije, ko plaća. Analize pokazuju da cena električne energije treba da poraste čak i za 30%. To se neće desiti u ovoj godini, ali hoću da kažem da i nakon ovog povećanja vidjet ćemo koliko će biti, valja očekivati u sledećim godinama dalje povećanje cene struje i to je nešto čemu mi moramo da se prilagodimo. Da nije dobro da cena struje bude i suviše niska, pokazuju opet neke analize koje kažu da najugroženiji građani se trude da što manje troše struju. I zaista kad se malo razmisli ko je subvencionisan niskom cenom struje, pa čak oni najbogatiji koji najviše troše struju ili privreda koja ne želi da se preorijentiše na neki drugi energent. Među obavezama koje je vlada preuzela u sporazumu sa MMF-om je i tender za prodaju Telekoma, državna kompanija. Kakav je stav Fiskalnog saveta? Stručna javnost je podeljena, ima i protivnika privatizacije, navode se iskustva Nemačke, Francuske, Norveške, da se takve kompanije u vlasništvu države ne prodaju. Prvo da kažem da Fiskalni savet treba da brine o budžetskim pitanjima i mi se trudimo da u svojim analizama damo akcenat, dakle, da pričamo o prihodima i rashodima države. Međutim, pošto nas često prozivaju da i suviše usko gledamo i posmatramo samo te stvari, da insistiramo na merama štednje. Pa i Telekom je donosio prihod, odnosno donosi prihod države. Iz tog ugla, da. Mi se trudimo da povremeno bacimo svetlo i na neke druge probleme, pa smo pisali o tim javnim investicijama, pa između ostalog i o preduzećima u državnom vlasništvu, pošto se njihovi problemi ili uspesi prelivaju na javne finansije. Mi ne zauzimamo tvrd stav, to je dakle odluka koju vlada mora da sprovede i da odluči šta će da radi s Telekomom. Moje lično mišljenje je da ovo preduzeće treba privatizovati. Kada se posmatraju objektivni pokazatelji, izgleda da je zlatno vreme Telekoma već prošlo. Kada se posmatraju prihodi Telekoma, tržišno učešće Telekoma, čini se da on polako gubi tu trku u konkurenciji s drugim operaterima. Tako da ne bi bilo dobro da u nekoj pojednostavljenoj situaciji u budućnosti mi čekamo da to preduzeće bude neuspešno, da i ono padne, ne daj Bože, na teret građana, pa tek onda da razmišljamo o njegovoj privatizaciji.
Da li to preduzeće može da bude uspešno? Pa u nekom idealnom slučaju može da ostane u državnom vlasništvu i da bude uspešno. Ima primjera u drugim zemljama da je to tako. Međutim, svi mi znamo da je kod nas država majstor da upropasti i najbolja preduzeća. Zaista malo kad se pogleda, Telekomu se na pleća stavlja sve i svašta. Finansiranje različitih programa i projekata koje Telekom u suštini ne bi trebalo da finansira. S druge strane, i ove godine znamo da je država uzela od Telekoma deo zarade, čak 7 milijardi dinara, 60 miliona evra je uzeto od Telekoma i slilo se u budžet, pa to je upravo novac koji Telekom treba da iskoristi za investiranje, jer posluju oblasti koja je izuzetno dinamična i neće moći da izdrži tu trku i borbu s konkurencijom ako ne investira. Tako da se bojim da su se kod nas stekli uslovi da ne razmišljamo više o državnom vlasništvu Telekomu i da treba podržati neke nagoveštaje iz vlade da se ide na privatizaciju ove kompanije. Fiskalni savjet je više puta ukazivao na značaj javnih investicija u Srbiji. Malo zvuči čudno da u vremenu štednje su nam potrebne javne investicije. Zaista, u čemu se vidi značaj javnih investicija za dalji napredak zemlje i da li Srbija u ovom trenutku ima novca za to? Novca ima, ma kako čudno zvučalo. Kada smo obrađivali ovu oblast, videli smo da nekoliko milijardi evra povoljnih kredita stoji po strani neiskorišćeno. Različite međunarodne institucije, Svetska banka, evropske razvojne institucije odobrile su praktično kredite državi Srbiji. To već 10 godina neki krediti stoji, traju, mi na to plaćamo neke provizije, penale, a pare nisu uzete i iskorišćene za razvoj. Tako da je to prava šteta. Zaista mi smo zemlja koja je među svetskim rekorderima u negativnom smislu po učešću tih javnih rashoda u investicije, u ukupnim rashodima države ili u odnosu na bruto domaći proizvod, u odnosu na ono što stvaramo. Tako da, koju god statistiku da pogledate, stvarno veoma loše stojimo prema tom parametru ulaganja države u infrastrukturu. Vi imate porazne činjenice da se mi vozimo prugama iz 19. veka, 40 km na sat prosečna brzina, da nemamo putnu mrežu, a opet, kao što sam rekao, sve analize pokazuju da kada država ulaže u infrastrukturu, da to povlači i druge investicije, da je to najbolji podsticaj privrednom rastu, pa ako hoćete i punjenju državnog budžeta. Tako da, eto, sve... Da li na taj način mogu da se ublaže i neki negativni, teški efekti mera štednje? Upravo tako. Pa ako hoćete i mi malo da pričamo populistički, onako da uprostimo priču, pre ćemo moći da računamo na povećanje plata i penzija ako država bude sposobna da ulaže u svoju infrastrukturu i da radi ono što treba. Tako da, kad se uđe u tu priču, vidi se da su propusti bili na svim stranama, od različitih ministarstava i ministara koji nisu vodili računa o tome, koji su se bavili svačim, samo ne onim što im je posao po opisu radnog mesta, do izvođača radova, projekata, ekspropriacije zemljišta, propusti na sve strane. Tako da ali država je plaćala i penale zbog tih nesprovedenih investicija. Tako je, silni milioni evra. Pa mi smo čak i neku blagu, da je to oko 5 miliona evra godišnje, čak trudili smo se da ne pogrešimo u drugu stranu, ta suma može da bude samo veća. Dakle, veliki novac odlazi, nije iskorišćen, plaćamo te provizije za neiskorišćene kredite, što je prava šteta i baš smo se trudili da i javnosti predstavimo te rezultate kako bi sa svih strana vlada imala veći pritisak da više na tome radi. Koliko je važno da se promeni takva praksa, da kažem, već u ovoj godini? Mi smo svedoci da je doprlo i do javnosti, i do vlade, i do resornog ministarstva da je ovaj problem jako bitan. Dakle, što bi političari rekli, problem je prepoznat, sada zaista se čeka na reakciju. Podaci nisu ohrabrujući. Sve ovo je poznato bilo i prošle godine i ranije,
A evo, imamo izvršenje tih kapitalnih investicija ove godine, pokazuje se da država troši čak manje nego prošle godine u isto vreme. Tako da na terenu još uvek nema rezultata. Vidimo da spajanje dva preduzeća, Koridora Srbije i Puteva Srbije, ide sporo iz nekog razloga. To je recimo jedan preduslov da investicije krenu brže. Dakle, nekako je to hronično naš problem. Jaki smo na rečima, na planovima, obećanjima, a kad treba da se zaore, da se konkretno radi, tu nešto škripi i svako ima svoj izgovor. A mislili smo da je problem novac. Nije problem novac, zaista u tom smislu što postoje povoljni krediti tih međunarodnih institucija koji nisu povučeni, nisu iskorišćeni. Aktuelna tema u Srbiji u poslednje vreme je i projekat Beograd na vodi. Koliko zaista ova investicija može biti značajna ako se pogleda naš BDP? Kakve će posljedice imati pozitivne pre svega? Kakva je ocena Fiskalnog saveta? Mi smo pred kraj prošle godine prilikom rebalansa budžeta ukazali da se taj projekat po prvi put vidi u budžetu, da je Republika planirala određene rashode povodom ovog projekta. To je uređenje zemljišta, taj novac nije bio preveliki, ali se pojavio projekat u budžetu, tako da ćemo mi to pratiti naravno i narednih godina. Za sada nema naznaka da će neke fiskalne implikacije, opasnosti za državnu kasu biti velike, ali nema ni ugovora i nema još uvek konkretnih planova. Tako da naravno i mi ćemo kao i čitava javnost pomno pratiti šta se ovde dešava. Bilo bi dobro da dođe do oživljavanja privredne aktivnosti i to su investicije koje bi trebalo da povećaju aktivnost pa i javne prihode, ali s druge strane da se ne ponovi neka priča koju smo imali i oko Fijata, pa po svemu sudeći i oko Etihada i Jata, da dobri ugovori imaju i svoje naličje, da se država obavezuje da odustaje od nekih javnih prihoda, da oprašta neke obaveze ili da finansira i preuzima dugove. Tako da zaista na vladi je taj težak zadatak da maksimizira te pozitivne strane posla, a da zaista spreči te nove rizike i neke veće troškove po budžet iz ovog projekta. Krajem januara javni dug je uvećan pre svega i isključivo zbog jačanja dolara prema evru. Na koji način Fiskalni savet prati ove oscilacije deviznog kursa i da li možemo očekivati stabilan dinar u 2015. godini? Predviđanja u ovoj oblasti su najnezahvalnija, jer devizni kurs je cena koja se formira na deviznom tržištu i vidimo da to nije problem samo kod nas, nego i u svetu. Upravo ove neočekivane promene franak, dolar, evro i tako dalje pogađaju čitav svet pa i nas. Ali da ne filozofiram puno, kad se malo razbistri situacija, moj stav je da u ovoj godini ne treba očekivati preveliku promenu kursa dinar-evro, da ćemo možda imati neki blagi porast deviznog kursa, možda za nekoliko dinara, mada ne bi trebalo da nas iznenadi da imamo i stabilan kurs, jer čini mi se da ukoliko vlada nastavi ovaj program sa Međunarodnim monetarnim fondom, da smo zaslužili poverenje Evrope i sveta i da to zaista deluje stabilizirajuće na našu privredu. Naravno, postoji rizik i u svetu i kod nas da se nešto desi, po pravilu na najmanji šum odmah reaguje devizno tržište i raste devizni kurs, tako da, evo, ovo moje predviđanje na neki način nosi i određeni rizik. Druga stvar, samo bih i to dodao, što čini mi se i da građani treba da znaju da imati stabilan devizni kurs nije baš najbolji ishod za državu kao što je Srbija. Ako već imamo nacionalnu valutu i određene neravnoteže i slabosti u našoj privredi, i teorija i praksa pokazuju da je dobro da imamo blago rastući devizni kurs i slabljenje dinara, jer to je način da se pomogne u strukturnim promenama privrede, da izvoznicima izvoz bude isplativiji,
a uvoznicima uvoz skuplji, kako bismo malo poboljšali naš saldo razmene sa svetom. Dakle, ne bi bilo dobro da mi imamo jačanje dinara, pad deviznog kursa, jer to na duge staze ne odgovara privrednoj strukturi države Srbije. Vlada Srbije ima ozbiljan zadatak da smanjuje fiskalni deficit, odnosno javni dug Srbije, i postoji program do 2017. godine, program finansijske konsolidacije, program štednje. Fiskalni savet kaže da nam je potrebna i još jedna godina duže, jer do 2017. nećemo uspeti da do zadovoljavajućeg nivoa dovedemo javni dug Srbije. Jeste, to zvuči prilično okrutno, ali tako stoje stvari. Nažalost, mi ćemo imati i dalje rastuću putanju javnog duga. Sad građani mogu da se pitaju pa kako? Smanjene su nam plate i penzije, imamo aranžman sa fondom, štedi se na različitim mestima, bolja je borba protiv sive ekonomije, otkud sad da ćemo morati do 2017. i 2018. da trpimo. A reč je o tome da smo zaista dugo godina pa i decenija akumulirali te probleme. Veliki deficit koji smo imali, koji je eksplodirao i zaključno sa prošlom godinom dostigao maltene 7% BDP-a, to je strašno puno i to ne može da se promeni za godinu dana štednje. Svi znamo da što su problemi veći, onda i mere moraju da budu oštrije. Tako da taj deficit koji presudno utiče na javni dug ne može sa -7 da dođe do nule. Evo vidimo čak i uz ovaj ambiciozni plan, on će se u najboljem slučaju prepoloviti za 3 godine i onda sve to kad stavite na papir i kad izračunate, vi dobijate da će taj naš javni dug u najboljem slučaju na oko 80% bruto domaćeg proizvoda da se zaustavi, sa sadašnjih 73,4%. Dakle, po inerciji će i dalje da raste. Političari sad to koriste da se prepucavaju ko se više zaduživa u kom periodu, ali jednostavno ekonomija ima svoj tok i ne trpite izborne cikluse. Svi oni ranije, uključujući sve prethodne vlade do ove, nisu bitnije menjale ponašanje i onda zbog toga moramo da imamo sada višegodišnji program prilagođavanja. Ali hajde da budemo i optimistični. Najteže, čini mi se, ili dobar deo teškog posla je završen, treba istrajati na ovim merama štednje koje su donete, ali sada ostala žarišta, uključujući javna preduzeća, treba pogađati i onda se vidi ta neka zelena grana, da ne bi trebalo da nam bude gore u sledeće 2-3 godine, a da ipak tek nakon toga možemo očekivati neko poboljšanje. O tome koliko je Srbija uspela u sprovođenju onog što je planirano u dogovoru sa MMF-om u okviru trogodišnjeg aranžmana, biće i obavljena revizija u maju. Šta mislite, da li možemo sve što je planirano, sve obaveze koje su preuzete, uspeti da ostvarimo do maja i gde su rizici da neki planovi budu i prolongirani? Misija Međunarodnog monetarnog fonda dolazi početkom maja i ovaj aranžman predviđa 3-mesečne provere i postoji jedan plan, jedna dinamika šta to sve mi treba da uradimo kako bismo dobili prelaznu ocenu i kako bi se aranžman odvijao do kraja. Veoma je važno da imamo taj aranžman jer zaista ceo svet gleda da li država sprovodi svoju politiku na odgovarajući način, podrška fonda je zaista tu veoma važna. Dakle, u maju ćemo videti kako stoje stvari, do tada ima još oko mesec dana, neke stvari će se uraditi i do tada. Šta urgentno mora da se ispuni po tom planu? Pa, aranžman sa fondom kaže da je do 1. aprila trebalo cenu struje da povećamo. Pa da već tu negde u martu imamo promene u poreskoj upravi, neki plan reorganizacije. Nekoliko manjih stvari koje javnosti nisu toliko zanimljive, koji se svode na neke planove za reformu državne uprave, a koji zaista jesu važne. Ali od ovih kvantitativnih pokazatelja na plus strani su dobri budžetski rezultati, a malo kasnim u tim nekim drugim reformskim. Sad, koliko je to opasno? Verovatno ne puno. U ovoj najvažnijoj oblasti, stanju državnoj kasi, imamo bolje rezultate od očekivanih i to će biti veliki plus,
ali nesumnjivo je da ćemo dobiti određenu kritiku za kašnjenja i sugestiju da to ubrzamo i onda će u narednim misijama, u narednim kontrolama još jače svetlo biti na tim sada oblastima koje su malo zapuštene. Da li već u ovoj godini možemo očekivati i veće prihode u državnoj kasi i iz kojih to sve izvora? Dobro je što su prihodi za ovu godinu planirani oprezno. Dobro je što nemamo u planu povećanje poreskih stopa, one su već na dovoljno visokom nivou i dobro je što se prihodi izvršavaju, prikupljaju nešto iznad budžetskog plana, zahvaljujući borbi protiv sive ekonomije. Građani su bili potpuno u pravu, a i mi smo sa stručne strane pokušavali da ukažemo na to da siva ekonomija jeste problem ove zemlje, to i različite istraživanja pokazuju, da jednostavno država ne sme da pusti privrednike na različitim mestima da rade, a da ne plaćaju svoje obaveze prema državi. Država ima manje prihode, ti privrednici prave nelojalnu konkurenciju onima koji pošteno rade. Tako da u ovoj godini po svoj prilici već pred kraj prošle godine imamo prve dobre rezultate borbe protiv sive ekonomije. Ovo treba da se nastavi, daće značajne rezultate, ali neće moći da zameni ove druge nepopularne mere. Dakle, mi moramo ići i na jedno i na drugo. Da bi se to ostvarilo i obaveza koju smo preduzeli u aranžmanu sa Međunarodnim monetarnim fondom jeste i reforma poreske uprave. Da se ne ide samo na ove mere represije koje imamo, koje jesu neophodne, ali treba podići rad poreske uprave na viši nivo, da se više radi na edukaciji, na boljem odnosu s privredom, kako bi onda imali i zadovoljnije privrednike, a i puniju državnu kasu. Očigledno da od stanja u državnoj kasi zavisi konačno i standard građana ili velike većine građana. Da li će građani Srbije moći da žive bolje i da li mogu da računaju na viši standard već do kraja ove godine ili u narednoj? Ili treba da budu zadovoljni standardom koji sada imaju da ga kao takvog sačuvaju? Kako će biti kretanja? Ne smemo očekivati čuda u sledećih nekoliko godina i možda će doći do jedne određene promene. Ako se zadrži ovaj program koji sada imamo i sa MMF-om i ekonomska politika koja je planirana, onda zaposleni u državnom sektoru i penzioneri ne mogu očekivati veći napredak. Za njih bi, čini mi se, održavanje ovog stanja bilo zadovoljavajući rezultat, jer nije planirano povećanje plata i penzija. Računice pokazuju da je to veoma, veoma teško očekivati. Znači može da im bude i gore? Može da im bude gore u smislu da cene neke mogu da rastu, cene struje, cene različitih proizvoda i usluga, a da oni imaju nepromenjena primanja i da im onda kupovna moć bude nešto niža. To je moguće, ali to je neizbježno kao cena koja mora da se plati za sve propuste koje imamo godinama unazad i za velike debalanse u našoj privredi. Fokus malo treba da se prebaci na javni sektor. Nije isključeno da sa javnog na privatni, pretpostavljamo. Sa javnog na privatni sektor. Privatni sektor je podneo najveći teret krize, tu je došlo do velikih otpuštanja, do smanjenja zarada, do velikih kašnjenja u isplati plata, a opet ljudi koji rade u privatnom sektoru moraju da podnesu taj teret i mnogo manje se čuju nego zaposleni u javnom sektoru. Tako da je na neki način ovo sada preraspodela tog tereta krize, a zaista i tuđe iskustva i logika pokazuju da ne može nejaki privatni sektor da izdržava državu. Tek kada privatni sektor krene da raste, onda možemo očekivati boljitak. A to može da se dogodi već i sledeće godine. Možda već naznake postoje i u ovoj godini, da ljudi malo promene filozofiju i da krene jače preduzetništvo i da se razvija privatni sektor i da onda možemo da kažemo da imamo delove države gde je krenulo na bolje.
Ali javni sektor, odnosno država, mora nešto da učini za privatni sektor. Do sada smo se mnogo puta spoticali o neke mere, ili neke su bile zlopotrebljene, neke su i prekinute kada je reč o podsticajima. Šta predviđate za naredni period? Da li država i u kom smislu može da interveniše, da podstakne i razvoj privatnog sektora? Da, opet kada pričamo o državnoj pomoći privredi, obično se misli na direktno davanje para iz budžeta kroz subvencije. Postoji mali ograničeni prostor za ovo. Naše iskustva tu nisu najbolja. Mi imamo i dalje fond za razvoj, kad se pogleda kome je odobravao novac i na koji način, to bolje da se ne gleda jer su propusti zaista veliki. Slično i sa Razvojnom bankom Vojvodinom, s različitim bankama u državnom vlasništvu, gde novac je odlazio zaista onima kojima nije trebalo da odlazi. I sa kreditima koji možda nikada više neće se vratiti. I koji su opet prebacili na leđa poreskih obveznika koji moraju. Tako da država i u drugim zemljama i kod nas nije baš ni najbolji poslodavac, ni najbolji kreditor i teško da može ona da zna kome treba dati novac kako bi svi osetili boljitak. Ali određene male subvencije za razvoj manjih i srednjih preduzeća mogu da postoje. Treba prispitati program subvencionisanja stranih investitora, da li je zaista u našem interesu da dolaze bogati investitori, da ih mi još podstičemo dodatnim novcem. To je nekako zamena za loš privredni ambijent i za nestabilnu državu. Kako budemo izgrađivali institucije i infrastrukturu i stabilnu državu, tako treba da se povlačimo i da ih što manje potplaćujemo ovim novcem i da ne pravimo nelojalnu konkurenciju domaćim privrednicima koji nemaju to zadovoljstvo da ih država subvencioniše na ovaj način. Dakle, ako pitate neke privrednike, često ćete čuti, bit će u pravu, samo neka me država pusti da radim. To upravo znači da ima manje birokratije, da kada privrednik treba da završi neki posao sa državom, da on to jeftino, brzo završi, da ne mora da plaća različite lokalne takse, namete, poreze, da na tome treba više da se radi, da ima predvidiv ambijent, stabilnu makroekonomiju, nisku inflaciju, relativno stabilan kurs i to će onda biti najbolja državna pomoć da napravi prostor za igru gde će onda najbolji da uspije. Gospodine Vučkoviću, Fiskalni savet je nezavisan organ. Vi redovno, jednomesečno, ocenjujete fiskalnu situaciju, stanje u državnoj kasi, pratite sve promene, sugerišete, dajete savete. Koliko su oni prihvaćeni u vladi Srbije, koliko se uvažavaju vaša stanovišta? Da li ste time zadovoljni? I konačno imali nisaka na rad Fiskalnog saveta? Mi evo funkcionišemo tačno 4 godine. Neki kažu što ovo niste predlagali pre krize, pa nismo ni bili u ovom sastavu, niti smo to mogli. Dakle, počeli smo da radimo u najteže vreme, taj Fiskalni savet postoji u drugim zemljama i kod nas jeste na vreme formiran, nismo tu imali neko veće kašnjenje, ali upravo u trenutku kad se taj budžetski deficit širio. I mi smo prvi praktično predlagali, ako se sećate, zamrzavanje plata i penzija. To je neke 2012. bilo dovoljno. Tadašnja vlada je to odbila, pričala da smo mi neozbiljni, da to i baba njihova zna i tako dalje. Odbijala te predloge, imali smo povećanje i dalje, ne preveliko, ali dalje povećanje plata i penzija. To nam se sve obilo o glavu, da smo došli u situaciju da to zamrzavanje više nije dovoljno, nego da sada imamo i smanjenje. Dakle, kada se na vreme reaguje, onda su mere manje bolne. Slično je bilo sa povećanjem PDV-a. Mi smo ukazivali, ako bismo sad povećali PDV, povećanje bi moglo da bude manje, dobili smo kasnije veće povećanje. Tako da, kada građani čuju nešto što nije popularno, ne treba da misle da neko namerno radi protiv njih, nego da možda pomisle da neko ko je na izvoru informacija bolje i više vidi i da želi da predupredi veće probleme. Zbog toga mi i sada insistiramo na tim državnim preduzećima, pa će neko reći što ovaj priča o Telekomu, o EPS-u, pa baš zbog toga da bismo na vreme otvorili ta pitanja, da ne čekamo da opet vidimo problem svi, pa da tek onda krenemo u njegovo rešavanje. Vlade,
kao u svim državama. Nekada imamo bolju saradnju sa različitim vladama, nekada lošiju, nekada nas vređaju, ni podaštavaju, da to zna i njihova baba, kao što rekoh, a nekada tvrde da smo najbolji na svetu, u zavisnosti od toga šta rade i šta im u tom trenutku odgovara. Na nama je da držimo našu liniju, da vidimo i govorimo i radimo na najbolji mogući način. Da li je to idealno? Verovatno da nije, ali evo uveravam javnost da nemamo nikakve pritiske, da ne radimo po nečijem diktatu, nego da se zaista trudimo da ono što je u svetu se pokazalo kao najbolje primenimo u našoj situaciji i da stvorimo jedan prostor da ova država funkcioniše normalno u sledećim godinama i decenijama. Ne moramo valjda da uvek lupimo glavom o zid pa da primenjujemo rešenja kada je već to prekasno. Evo nekako ja tu vidim našu funkciju tome. Gospodine Vučkoviću, hvala što ste govorili za televiziju Kragujevac. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Bila je ovo još jedna emisija u Fokusu. Narednog četvrtka novi susret. Ostanite uz program televizije Kragujevac.